Dobar dan, dragi gledalci. Pratite još jednu epizodu emisije Moj savršeni ljubimac. Danas se nalazimo na Adi Cigalni. Tačnije, uputili smo se ka Avantura parku, gde nas čeka Aleksandar Gavrić, član organizacije Animal Rescue Srbija. On će nam reći nešto više o tome kako naši savršeni ljubimci lakše mogu da podnesu ove hladne, zapravo niske temperature. Ćao. Ćao. Za početak ću te samo zamoliti da nam se predstaviš. Ja sam Katarina Marić iz Beograda i volontiram u ARS-u. E pa, Kaća, mogu da budem s tobom na ti? Može. Koje si godište? Rekla si mi malo pre, ali moraš da ponoviš na naši gledalci. 2004. 2004. Koliko je to godina? To je... 18. 18. I koliko dugo si u ovoj priči? Pa skoro godinu dana u ARS-u. Jel bi podelila sa nama tu neku svoju privatnu priču? Otkud uopšte prvo ideja za svim ovim i drugo, kako si čula uopšte za Animal Rescue Srbija? Pa ja se brinem o jednom napuštenom psu na Kanarevom brdu. Dobro. I odvela sam ga u frizerski salon Vanilo. Dobro. I tamo je stajala u stvari ta donacija za ARS, teglica. I googlala sam da vidim šta je to u stvari i posjetila sam njihovu Instagram stranicu i došla sam prvi dan da volontiram. I svidjelo mi se, tako da sam nastavila. Dakle, sasvim spontano, slučajno, ti si ugledala taj njihov logo ili kako već. Da. Izguglala. Šta je ono, jesi se sjećaš trenutka kada si ukucala na Google Animal Rescue Srbije i kada si čitala sve to čime se oni bave i šta zapravo rade, šta si pomislila prvo? Svaka im čast, ovo je nešto u čemu ja želim da učestvujem, ili kako je to izgledalo, jesi se sjećaš? Pa da, samim tim što nije plaćeno, ljudi baš ne žele da rade to, ali ima nas par koji to radimo i stvarno je zanimljivo. I mnogo me je zanimljivo rad sa životinjama jer želim da studiram veterinu. Jel misliš da čovjek ovo prosto mora da voli da bi mogao da uđe u celu ovu priču? Pa da, mora. Veoma humano i svaka ti čast na tome. Da li postoji neka priča koja ti je posebno draga od kad radiš u svemu ovome? Zapravo ne mogu da kažem radiš, od kad volontiraš. Neki poseban ljubimec, neko posebno spasavanje. U skorije vreme sam počela da hranim jednog mačka pored moje srednje škole. I on se pre nekoliko dana razboleo i morala sam da ga donesem u rehabilitacioni centar da bi ozdravio. Jer na ovoj zimi on bi uginuo jer je imao respiratornu infekciju. Generalno ovde kada se dođe, dosta mačaka možemo da vidimo. Ima ih 17. Koliko ih ima? To je bilo moje sledeće pitanje. 17. Kako one podnose ovu hladnoću? Recimo, ukoliko i nema neku respiratornu, kako bih rekla, situaciju, kako ona može da podnese niske temperature? One se zimi goje i one tako regulišu svoju temperaturu, a i najčešće se skupe na gomilu, leže jedne na drugoj i tako se greje. Ovde sad imamo jednu kućicu? Imamo Badijevu kućicu, ona ima čak i grejanje, tako da može neka mačka da uđe tu sa njim. Hoćeš ti sada sa nama da praviš tamo kućice, da nam pomogneš? Da, da. Pravimo kutije koje su stavljene u pet shop, neki malo veći, ove drvene, i tu se skupljaju donacije za 100 tona hrane. I reci mi, ukoliko neko naših gledalaca želi da se pridruži cijeloj ovoj priči ili generalno cijeloj vašoj priči, da li može? Da li ste uvijek otvoreni za nove ljude i za pomoć? Mogu se prijaviti za volontiranje na mailu i mogu na Instagram stranici također. Gde god nas nađu, mogu da se prijave, tako da uvijek je otvoreno. Jel mogu da te zavolim, Kaća, molim te sada da podeliš sa nama Instagram stranicu i mail na koji mogu da vam se obrate? Instagram stranica se zove kao i organizacija Animal Rescue Srbija, a mail može donacije, donations@animalrescuesrbija.org. Hvala ti puno, Kaća. Ajmo kod Badje, idemo kod ostalih mačaka i idemo pravimo te kućice. Hvala ti. Hvala na čemu. Dobar dan, Aleksandre. Dobar dan. Mi se družimo, pa ne znam po koji put, i još ćemo se družiti, sa naše zadovoljstvo, naravno. I hvala na tome. Hvala vama, ali evo, za sve gledalce koji nisu gledali do sadašnje emisije, kažete nam nešto o sebi, ko ste, čime se bavite, gde smo mi to danas došli? Mi smo trenutno u Avantura parku, pošto ja vodim i Avantura park najstariji u Srbiji, koji je napravljen još davno, negdje tamo 2008. godine. Ali ovde je nastala ideja o Animal Rescue Srbije, organizaciji koja se bavi spasavanjem životinja, jer mnogi naši instruktori koji su na drveću stalno i stalno nešto radimo, spasavali smo životinje, često mačke skidali sa drveća i razne druge životinje. A ja, pošto se bavim životinjama ceo život, znači ceo život ih spasavam, jednostavno potpuno je nastala logična neka priča da taj Animal Rescue Srbije nastane negde nakon 2014. godine kad su bile one velike poplave u Srbiji. I tad sam pozvao mnoge svoje drugari, alpiniste i ronioce, da se jednostavno udružimo svi, drugarice naravno, da napravimo jednu organizaciju koja će se baviti tehničkim spasanjem životinja, znači iz tih nekih najtežih situacija. A onda vremenom se taj ARS širio nekako i razne druge stvari su dolazile na red, tako da smo počeli da pomožemo na razne druge načine, ne samo
da vadimo životinje iz tih nekih najtežih situacija, kad upadnu u šahtove, bunare, kad završe na krovu drvetu i tako nekih situacija. Jednostavno i da pomažemo, eto, ko prikupljamo hranu za zimi, za napuštene životinje koje su gladne, da jednostavno pravimo razne neke kućice za životinje, da jednostavno hranimo hranilice, na primjer pravimo pojilice takođe, jednostavno pokušavamo kažem, i neke druge, da kažemo, administrativne načine, pomognemo, sad pravimo jednu aplikaciju koja se zove Prijavi, koja će biti uskoro sad i u test fazi. I to će biti prva aplikacija kod nas gdje će građani moći da prijave bukvalno sve što ima veze sa životinjama. Od ostavljanja, zanemarivanja, ubijanja životinja, maltretiranja, do toga da prijave čak i one koji ne obavljaju savjesno svoj posao vezan za životinje, da li su to veterinari, da li su to inspektori, da li su to na kraju krajeva, čak i da prijave nekoga ko neće da se odazove, a kome je dužno da se odazove da pomogne. Tako da ima tu, kažem, raznih stvari koje radimo, pokušavamo da pomognemo na sve moguće načine životinja. Gdje je vaše sedište? Naše sedište je u Rakovici, na Kanarovom brdu, relativno skoro smo tamo, bili smo ranije u zgradi Bigza. Tako da jednostavno pokušavamo da napravimo jedan centar edukativni tamo, ne samo rehabilitacioni, tamo imamo preko 100 životinja. Pokušavamo da životinje koje ne možemo da vratimo na ulicu, jer imate situacije često kad spasite mačku koja je povređena. Šta vredi da je ostavite na ulici, ako je povređena, onda ništa niste uradili. Jednostavno onda je donesemo kod nas, onda ih lečimo i tu nekako te životinje ostanu kod nas, onda pokušamo da ih udomimo, mada to ide jako teško i tako. Katarina je sa nama podelila njenu priču. Verovatno neretko članovi postanu ljudi koji posto pronađu žele da pomognu jednu životinji, nevezano mačka, pas, ptica, je li tako? Da, da. Dođu kod vas. Katarina je jednostavno jedan predivan volonter, znači, to je volonterka koja je tu već, evo, možda i više od godinu dana kod nas. Pokazala se kao veoma odgovorna, veoma vredna, mlada je, znači jednostavno, ali moram voli... Moram da igraciju, a mlada. Da, jel mlada, postoji neka starosna granica, to ne, jest od ne, do? Ne postoji. Mislim, imamo mi tu i još mlađe od Katarine, znači devojčice koje dolaze da pomažu u tom rehabilitacionom centru, da hrane te životinje, da čiste za njima, da jednostavno se maze sa njima. To je ono što je jako lepo, znači da pozovemo građane da dođu, jednostavno da shvate koliko je prijatno i opuštajuće, koliko je relaksirajuće da vi dođete sad među te među gomilu tih mačaka, jednostavno, kažem, to je ogromna kolonija mačaka u tom jednom zatvorenom prostoru gde jednostavno vi možete dođete, sednete, opustite se, legnete, na kraju krajeva mačkan sve priđu, mazite se sa njima. Možda zvuči sebično, ali da uzmemo ono što je i nama potrebno u tom trenutku, to je lepa energija, tako i prijatna. Je, tako je. Mi smo već pomenuli i pominjat ćemo stalno i ponavljat ćemo stalno kako možemo da vam se obratimo, Instagram, stranica, sajt, mail, bilo šta. Pa sve to, znači, lako je nas naći, znači samo je bitno da ljudi kucaju Animal Rescue Srbija. Znači da dodaju to Srbija, zato što Animal Rescue je jedan široki pojam u svetu svuda. I vi ako kućete samo Animal Rescue, nećete možda dobiti nas odmah. Mada smo mi, što se tiče nas u našoj zemlji, neki prvi na Google, na svim pretraživačima, jer smo neko ko se bavi specifičnim stvarima, ko se najviše time bavi i najduže se time bavi. Tako da jednostavno kažem, lako ljudi mogu da nas pronađu ako hoće. Mogu da nam se pridruže na razne načine, mogu da pomognu na razne načine, ne samo fizičkim tim kontaktom sa životinjama, mogu da nam pomognu oko društvenih mreža, nama je to inače dosta onako tanka strana i slaba strana, nama je marketing, nema vremena jednostavno za marketing. Imamo stalno nekog posla, stalno nešto moramo da radimo i da pravimo. I onda gledamo, prilike važnije nam je da napravimo to za životinje nego da se sad mi reklamiramo i da pričamo o tome šta smo radili. Ali moramo da priznamo, ne može se ni bez toga, zaista. A ne može se, mora i to, znači treba nam ljudi za takve stvari, treba nam neko ko se bavi marketingom, treba neko ko eto voli društvene mreže, koje je vešt na društvenim mrežama da nam se pridruži pa da to radi. Čuli ste, dragi gledaoci? Ili kažem, ako su neke druge branše, znači mi imamo ljude koji nam pomažu bukvalno iz raznih sfera, znači svega. Vidim da niste isključivi, bitno je samo da neko želi da pomogne. I da voli životinje. I da voli životinje. Tako je, tako je. Ovo ne tako. Može da radi neko, da radi, zapravo ovo nije posao. Pa nije posao. To posao, to je zadovoljstvo, to je jedna ljubav. Znači svi mi imamo neke svoje privatne poslove, ovo radimo u slobodno vreme. Evo pa i vi ste na kraju krajeva došli sad tako vikendom. I radite, ne bi ni vi ovo radili da ne volite vaš posao, znači ne bi dolazili vikendom sada snimate. Hajde da se posvetimo, sada to je jedan deo emisije, da posvetimo i temi zbog koje smo danas ovde, između ostalog. Šta mi danas ovde pravimo? U čemu učestvujemo? Ovde pravimo sada kutije za donacije za hranu. Dobro. Jer ta akcija 100 tona hrane koju smo počeli prošle godine, gde smo skupili tone i tone hrane i podelili već mnogima kojima je ta hrana potrebna, jednostavno mi ovim, kroz ovu akciju pozivamo sve da kažem pojedince, znači građane i društveno odgovorne kompanije da se uključu u ovu akciju, da doniraju hranu za životinje koje žive na ulici. Jer treba da razmišljamo i o njima, znači mi smo trenutno, mislim, tokom zime, svi u toplom. Znači nama kad je hladno, mi uđemo u kuću, zagrijemo se, obučemo se toplije, životinje nemaju, mnogi životinje nemaju svoje domove, mnogi životinje smo mi kao ljudi izbacili napolje, jednostavno njima treba pomagati. Tu negdje imamo tu vrstu odgovornosti da jednostavno prikupimo što više hrane, zato što ulične životinje, one zimi nabace deblje krzno, ali moraju da imaju hranu od čega će da proizvedu to krzno, da naprave. Znači, priroda je sve to tako uredila, životinje mogu da generišu toplotu ako imaju dovoljno hrane.
može da im bude koliko toliko prijatno, znači da naprave neke prirodne bunde. Mi samo se obučemo pa nam je lakše, oni prave prirodne bunde. Ako im obezbedimo dovoljno hrane i ako imaju sklonište, znači da nisu na mokrom, da nisu na vetru, bez brige će one prožive zimu, znači bez ikakvih problema. Šta znači sklonište? Jel se bavimo i time jednim delom? Pravimo mi kućice, pravimo i kućice, pravimo hranilice, pojilice, ali kažem, svako od nas može da napravi neko sklonište za psa. Svako, ili za mačku na kraju, ili za pticu neku. Ljudi često ne razmišljaju o tome, ali dovoljno je samo da im otvorite nekad vrata od ulaza, da ih pustite, da kad su oni kijameti, kad je jako hladno, kad je loše vreme, da ih pustite, samo malo da uđu, da se zgreju tokom noći. Nismo ni svesni koliko je to ozbiljno, tako možemo i život da im spasimo. Upravo tako. Da, upravo tako i jeste, mislim, pa mnoge životinje kad nemaju hranu i kad nemaju sklonište, one uginu jednostavno zimi. Možda zvuči čudno, ali što često pravite poređenje sa ljudima, dakle životinje i ljudi, tako isto i sa hladnoćom na polju. Kad je nama hladno i njima je hladno, ne mora da znači da to što oni imaju krznu u tom trenutku, da to njima dovoljno da oni prežive, da je njima toplo i da su se oni prilagodili. Koliko hladno je mnogo hladno njima? To što je hladno, to je relativno. Znači, neke životinje žive na severnom, jednom polu ili južnom na kraju krajeva i životinje su prilagodljive veoma, kao i mi smo prilagodljivi. Mnogi ljudi misle da, na primjer, životinje koje žive u nekim toplijim krajevima, u nekim afričkim zemljama, ne mogu da se prilagode zimskim uslovima. Mogu, treba im vremena, samo naravno više vremena, ali životinje to regulišu time što, kažem, prave to prirodno krzno. Mi se jednostavno snalazimo na druge načine, mi oblačimo, izgubili smo tu sposobnost da pravimo to krzno, pa se oblačimo toplije, na kraju koristimo naš mozak na bolji način, ali svakako, kažem, pojenta je u tome da jednostavno omogućimo životinjama da se sklone što više od tih loših vremenskih uslova. Znači, što im omogućimo bolje uslove, bit će njima lakše da prežive zimu. Koliko je to sad, gde je granica tačno između toga, to je opet individualna stvar. I od vrste životinje, a i od individue životinje kao životinje, jer neke životinje je možda bolesna trenutno, pa koliko god je ona izdržljiva na hladnoću, ako je bolesna, jednostavno ne može da se izbori sa tim, jer kao i nas ljude kad bolest savlada, znači jednostavno treba nam pomoć lekara. Tako da, životinje koje žive na ulici su izložene takođe i tom problemu, ne samo hrana, nego i bolesti. Voda je takođe veoma važna zimi. Mi ne razmišljamo o tome, ali sve se zmrzne zimi, na primjer kad je minus. Tu treba menjati često vodu, treba stavljati toplu vodu, da jednostavno ta voda bude, da što duže ostane, da kažemo, u tečnom stanju. Zimi se, znači, mi se bukvalno dehidriramo zimi brže nego leti. Mi smo obukli, ne znam, obuću, odeću i nama je okej. Okay. Pa je to isto leti, na primjer, pričamo, imamo i tu akciju, mi ne nosimo, to jest, ja ne nosim obuću, na primjer, jednostavno, to je akcija gde mi upozoravamo građane da kad vode pse u šetnju po najvećim vremenskim vrućinama, znači da vode računa, asfalt je vreo, izgoreće im šapice, mi to nosićemo jednostavno. Znači, moramo svaki put da razmišljamo, jednostavno, kako je tim životinjama, ne razmišljamo kroz svoj ugao gledanja, kroz svoju perspektivu. Nego da se mi stavimo u njihovu ulogu. Tako je. E, kad se stavimo u njihovu ulogu, znači ljudi koji se bave životinjama, na primjer, oni su uložili sate i sate posmatranja tih životinja. I jednostavno znaju kako se životinje ponašaju, kako reaguju na razne stvari. I u tome je razlika među ljudi koji su laici i ljudi koji se, ajde kažem, na neki način, po znacima navoda, profesionalci. Jel može pitanje, ja sam laik i moj ljubimac je u pitanju. Ja imam psa, šetam ga napolju, minus je napolju. Dobro. Kako da ga dobro upoznam i prepoznam da li je njemu hladno, da li je prvi znak to što se on trese, što prosto, ili, jel postoji neko pravilo nepisano ili savjet? Drhtanje jeste jedno od znakova, znači ako se pas trese, znači posle nekog vremena, znači jednostavno napolju, znači da mu je hladno. Mnogi ljudi mogu da, ako imaju pse sa ušima koje nisu baš, onako, da kažem, tupove, vi to ne možete da vidite kod haskija, kod malamuta, kod, ne znam, samo je da tih zimskih rasa pasa koje su naviknute da žive na tim nekim nadmorskim visinama, velikim i tim hladnijim krajima. Ali, na primjer, kod pasa kao što je Badi, koji ima dugi uši, ali da kažemo relativno slabo pokrivene krznom, pipnite mu uši, vidjet ćete ako su mu hladne uši, znači da nije baš organizam toliko topao. Kao i nama, kad nam je hladno, ruke su nam hladne. Svi ti periferni organi na telu, i ljudi, i životinje, jednostavno oni se najbrže hlade. Tako da to je jedan od znakova kako možemo da prepoznamo da li je životinje hladno. Drugo, ako hoćemo da se ugrejemo, isto kao i kod nas, znači mi skačemo, trčimo, aktivni smo, potrčite malo sa svojim psom. Ako mu je hladno, potrčite malo da i on potrči. Dakle, ne treba izbjegavati odlaženje napolje? Ne, to je jednostavno prirodna sredina koja treba, na kraju krajeva i lekari preporučuju nama da budemo napolje. Izlazimo napolje na svež vazduh, da se krećemo, da, ne kažem, čak i udišemo taj hladan vazduh, jednostavno to je dobro za jačanje organizma, za jačanje imunog sistema. Jer organizam u tim sredinama se prilagođava. To što pričamo, znači ako su životinje napolju, ako žive napolju, oni će da nabace bolje krzno. Ako vi životinje, ako sad držite stalno u toplom, on nema potrebu da nabaci dalje krzno.
I kad ga izvedete napolje na hladno, njemu će biti jako hladno. Zato kažem, izvodite ga češće, znači izvodite ga stalno. Kako bude padala temperatura tokom godine, tako će pas sve više da nabacuje to zimsko krzno i bit će mu prijatno napolje, neće mu uopšte biti hladno. Ja Badi izvodim stalno napolje svaki dan, Badi po snegu, trči, Badi skače u ledenu vodu sred zime, znači uopšte mu nije hladno, ali on je aktivan stalno. Zato kažem, bitno je da su psi aktivni, na primjer psi, mačke će izaći same, evo imamo i mačke, uće same, da, kad hoće, samo da vidim ko nam je tu, da, ovo je mala, inače. Tako se od sitnih mačaka ovdje. Kako one podnose ovdje hladnoću? Pa one u suštini imaju da se sakriju unutra. Znači one mogu da uđu u zatvoren prostor, mogu da izađu kad god njima odgovara. A na primjer čim izađe sunce, one sedno se ovdje na stepenice i poređuju se i sunčaju se. Životinje vole toplotu na kraju, kao što i mi volimo. Mačke su pogotovo topoljubive životinje. I mačke vole jednostavno ta topla mesta. Tako da je dobro da u kući uvijek imamo neko zgodno toplo mjesto ili možda pored prozora neka fotelja. Ukoliko tako sam dobro razumela, vrlo malo je potrebno s naše strane da mi njih pomogne. Vrlo malo, verujte mi, znači životinjama ne treba uopšte nekakva velika specijalna nega, ne znam kakva. Ako im date neke osnovne uslove, hrana, voda, skrobište, ako vodite računa samo o tome da ih pregledate redovno, da gledate, znači ako su bolesni, da ih vodite kod veterinara, da ih ne zapustite, znači oni će živjeti jako dugo i bit će vam veoma zahvalni, bit će vam verni prijatelji jednostavno i neko ko vam je, postaje vam član porodice, bukvalno. Znači neko ko vam se raduje uvijek kad dođete kući, znači bez obzira koliko god ste vi neraspoloženi, pa ćete da vam se obraduje. I mačka će da vam se obraduje, verujte mi. Pa ljudi koji se bave mačkama, oni vrlo dobro znaju, znači koji su stalno u kontaktu s mačkama. Često tu, mislim, mi ne prihvatamo tu podelu kučkari, mačkari. Upravo sam to pomislila, često se ljudi dele na... Pa to je zato što ne poznaju onu drugu vrstu životinja. Zbog toga se tako ponašaju. Znači, ljudi koji kažu mi smo kučkari, ne volimo mačke, ne poznaju ih. Isto tako i obrnuto, ljudi koji ne vole pse, vole mačke, ne poznaju dovoljno pse. Sve su životinje dobre, sve su životinje lepe, sve su životinje imaju neku svoju karakteristiku specifičnu. Ptice su također zanemarene ovdje kod nas, znači ptice imaju, kažem, fantastične osobine. Pogledajte malo te korvide, te vrane, frake, ne znam, gavrane, čavke, tako dalje. To su sve sposobne, inteligentne. To su užasno inteligentne životinje, znači vjerujte mi da one mogu da nauče svašta, od toga da pričaju, do toga da se snalaze, da ne znam, pronalaze hranu na razne načine, pa samo izađite na internet, nađite na YouTube-u, nađite gomilu interesantnih eksperimenata, na primjer sa vranama, koje su rješavale toliko neke teške glavolomke i neke čudne probleme, znači koje nisu mogle druge životinje da reše. Često se ponašaju i pametnije i sposobnije od pasa. Jeste, ali opet kažem, to je individualna karakteristika. Naravno. Mi ne možemo da poredimo inteligenciju različitih vrsta životinja, možemo da ih poredimo unutar vrste. Mi ne možemo poredimo inteligenciju ljudi i ne znam neke druge životinje, možemo unutar ljudske vrste. Tako isto i među vrstama životinja. Možemo da poredimo njihovu inteligenciju i da vidimo, čak kod pasa postoje studije da psi imaju različite vrste inteligencije. Neki psi uče neke stvari bolje, neke stvari lošije. To ne znači da su ovi psi pametniji od ovih drugih. Samo su predisponirani bolje za neke stvari. Jer čovjek je pogotovo selekcijom u posljednjih nekih, hajde da kažemo 300 godina, možda i 500 i više, ima toga možda i da kažem i 2000 godina jer su korišćeni i psi i u rimsko doba, na primjer su korišćeni za lov i za neke druge stvari, čak i za borbe. Jednostavno, selekcijom je čovjek određivao određene kvalitete kod tih pasa i ti psi su postali, da kažem, bolji za neke stvari. I oni su inteligentni u tim situacijama. Bolje se ponašaju, bolje se snalaze, za razliku od nekih drugih situacija. Tako da kažem, ne možete reći da ovaj pas je inteligentniji od ovog psa. Svi su psi inteligentni, da kažem, podjednako na neki način, samo pitanje je zašto su upotrebni. Pomenuli ste već na početku, kada su ove kutije u pitanju što ćemo danas praviti, tu se skuplja hrana za sve, dakle ne samo za pse, tako je, za mačke, za ptice, za sve. Gdje će ove kutije biti? Kutije delimo po pet šopovima. Dobro. Znači pet šop koji nam se javi, na primjer, zainteresovan je da se kod njih skuplja hrana. Mi jednostavno odnesemo tu kutiju, postavimo tamo poster, građani kupuju hranu, ostavljaju u tom pet šopu, kupe hranu. Jasno. Ostavljaju tu hranu, pet šop nas pozove kad se skupi dovoljno hrane. Mi tu hranu prikupimo, nosimo u naš rehabilitacioni centar, klasifikujemo, razvrstavamo i onda zovemo ljude koji su se prijavili da dobiju tu hranu i delimo tu hranu dalje. Tako da jednostavno pomažemo ljudima, ima dosta ljudi po gradovima i po selima na kraju krajeva koji vole životinje, a koji nemaju čak ni za osnovne svoje lične potrebe. Ima ljudi koji nemaju struju kod kuće više, nisu imali račune da plate struju, ali odvajaju posljednji novac i posljednje sve što imaju odvajaju da bi nahranili te ulične životinje. Pogledajte koja je to vrsta empatije, znači kad odvajate za ulične životinje, ne odvajate za sebe. Dakle, vama ljudi mogu da se obrate za pomoć. Tako je, i ako treba nekome i ako neko hoće da pomogne nekome. Da budu članovi organizacije. Tako je, na razni način. Nek nam se jave kakva god je veza za životinjama,
Znači, jednostavno nek nam se javi, mi ćemo jednostavno naći neku zanimaciju, nešto da radimo. Jel možemo zajedno da smislimo, ili kako već da kažem našim gledacima, jednu poruku za kraj? Nama je drago što postojite i što smo mi sada ovde i što ćemo ući u cijelu ovu priču sa vama, ali da ne treba da se oslanjamo na Animal Rescue Srbija u smislu uzet ću ljubimca, ako mi ne odgovara, ostavit ću ga na ulici. Ne možemo mi da rešimo sve probleme, verujte. Mi smo tu da pomognemo u nekim najekstremnijim situacijama, mada i tu imamo dosta problema jer imamo mnogo poziva, malo volontera. Znači, jednostavno mi muku mučimo stalno sa tim spasiocima, s tim najtežim slučajima iz prostog razloga, ljudi jedno vreme rade to. Mislim, ne znamo sve besplatno, znači potpuno besplatno spasamo sve životinje, domaće, divlje, vlasničke, nevlasničke, znači nebitno je koja vrsta životinje, ali jednostavno ogroman je pritisak na nas. Mi smo i nastali kao potreba ovog društva, znači jednostavno, da kažem, tog civilnog sektora da reši neke probleme koje možda ni ova država nije rešila na kraju krajeva, jer ima gomila drugih problema koji treba da se rešavaju, ajde da pomognemo bar mi životinjama da rešimo te probleme. Tako da nam treba pomoć svih na kraju krajeva. Mi smo svi faktički deo ove zemlje na kraju krajeva. Svi smo mi negde tu deo i te životinje svuda imaju ista prava. Ne samo u gradovima, nego i u nekim ruralnim sredinama treba pomoći životinjama. Zato kažem, skupljamo hranu za sve. Kogod ima, kogod hrani životinje, znači mi proveravamo i kontrolišamo, znači da li neko stvarno ima toliko životinje, da li ih stvarno hrani. Mi ne želimo da hrana završi u džepovima ljudi, nego jednostavno završi u stomacima životinja. Htela sam i to da vas pitam kako procenite. Radimo oko troje kontrole. U početku su nas javljali svi redom, prošle godine, na primjer, kad smo počeli, javljali su nas i ljudi koji su mislili da mogu lako da nas prevare. Međutim, radili smo kontrole pa smo shvatili da nemaju baš toliko životinja koliko oni traže, tako da smo jednostavno napravili taj balans. Sad se zna za nas da jednostavno delimo hranu samo onima koji stvarno imaju životinje. I kažem, moramo da vratimo poverenje donatora, pre svega. To je prvo važna stvar. Mnogo prevara je bilo raznih stvari, ne samo u domenu, kažem, prikupljenja za životinje, nego i za ljude čak. Kažem, imali smo razne afere na kraju krajeva. Ljudi su izgubili poverenje. Pa mi, evo, ja polazim od sebe na kraju krajeva. Ja volim, radit ću nekom da dam direktno u ruke, nego da dajem preko nekoga koga ne poznajem. Dakle, i povodom toga ste vrlo razumete to kada su ljudi skeptični. Naravno, ne možemo nikoga da nateramo na kraju krajeva, moramo vratiti to poverenje. Znači, jednostavno, ne samo domaćih donatora, nego i stranih donatora. Jel možemo da ponovimo kad ste dostupni, jer ljudi mogu da vas pozovu, da vas kontaktiraju? Ljudi mogu sada da nas pozovu u ovom periodu, znači svaki dan od 365 dana u godini, od 12, znači od podneva do 8 uveče. Naš telefon je dostupan. Sad uglavnom možemo pomognemo mnogo više na neke druge načine nego tim tehničkim spasavanjem. Nažalost, jednostavno u julu mesecu smo morali da prekinemo sa tim tehničkim spasavanjima. Nismo imali više slobodnih volontera. Nadamo se da ćemo tu taj deo službe obnoviti ponovo. Naravno, to nam treba pomoć, treba nam da jednostavno obučimo nove ljude. Radit ćemo na tome, znači mi nismo prekinuli, to jest nismo odustali od toga. Samo je pitanje kad ćemo... Zato smo mi ovde danas. Tako je, pitanje je samo kad ćemo nastaviti sa time, znači jednostavno, ali sve što smo radili, radit ćemo i dalje, znači i širit ćemo samo te naše aktivnosti. Zato kažem, treba nam što više ljudi. Treba nam što više ljudi da dođu, da pomognu. Jednostavno, svako od vas može da pomogne na neki način. Pa ovo što vi radite, vi nam pomožete takođe. Vi nam pomožete kroz vaš posao. Tu su nam i Badi i... Ovo je Klaudija. Klaudija? Ovo je Klaudija, mačka koja najviše voli da priča. Sad ćete čujete kako Klaudija priča. Vidite da oni ipak i pričaju. Mačka. Evo je. Gdje ćemo? Aleksandra, ja se neću sad pozdravljati sa vama. Rukovat ćemo se jer ja ne mogu da izdržim. Dobro. Ali želim da vam pomognem. Ajde, evo, može da se zašrafi ovaj deo da tu treba. Evo, imaš šrafilica. Stiže. Ajmo. Idem da pomognem. Makar jedan šraf. Obavezno. Dragi gledaci, hvala što ste bili uz nas danas. Pratite nas i sledeće nedelje u istom terminu. Klaudija, hajde.